Zdravo, šta se dešava sa rakom do kraja decembra? Pa nismo završili neku priču koja nas uzbuđuje, koja nas na neki način čini živima. Postaje jasnije da moramo da se možda oprostimo od nečega, od neke komunikacije, ali ćemo želiti da vrlo brzo to raščistimo. Mi smo planirali možda neki susret, možda neko putovanje. Ali u bliskoj budućnosti nas očekuje razgovor koji će raščistiti manje komunikacije, preprečen put, otkazan let ili neku internetsku čutnju na mreži. Mi mislimo možda da stvari još uvijek mogu da se nekako razvijaju. Biće nam uskoro mnogo jasnije nego što je sada kako stvari stoje i u priču u kojoj smo trenutno upleteni, kao da više nećemo moći da ulažemo. Paž naučit će naopako govori o nekakvom da se neko ovdje, ovo je očito neka ljubavna priča, da se neko ponaša pa nezrelo. Ovo je sabotiranje, čutljivost, čudljivost. Nećemo da pričamo o svojim osjećanjima. Ali šta je bitno? Bitno je da izazov jeste da sada posadimo seme koje bi trebalo da nam donese dobar plod. Kada? Pa možda na leto, ali u međuvremenu bi ovo moglo da, pošto je as štapova ovdje izazov, to bi trebalo da u nama pobudi kreativnost, entuzijazam, žar, da se ponovo pojavi žar. Da vidimo u vezi sa čime je žar. Žar je vezan možda sa putovanje za koje trenutno nemamo novca ili nemamo dovoljno informacija. Ne mora biti putovanje, može biti bilo kakva važna promjena, može se ticati preseljenja također, ali ova važna promjena je trenutno obustavljena. Znači, mi se i dalje, da tako kažem, ložimo na neku ideju, ali nemamo sada mogućnosti da to realizujemo. Neki su se možda već pomirili donekle s nekom ljubavnom pričom koja je otišla. Da vidimo viteza mačeva koji kaže razgovor, budi spreman, a ovdje će nešto iznenada da bukne i da plane. Želja da se nešto raščisti, na neki način neko raščišćavanje bi trebalo ovdje da bude. Raščišćavanje se tiče ćutnje i tiče se toga da osoba koja je možda u vodenom znaku, ali i ne mora, trenutno prolazi kroz fazu samosažaljenja i smatra da joj je ukinut neki priliv energije, radosti ili da jednostavno nema napretka jer nema ni komunikacije. Vidimo zašto nema komunikacije. I je taj put neki preprečen, odložen, ali razočaranje neko postoji zato što nemamo otvoren kanal za razmenu. O čemu se radi?
Radi se o tome da treba da se izgleda pokrenemo, zaista da ne treba više da odlažemo. Kraljica mačeva može biti naš super ego koji nam kaže da je pravo vreme da se pokrenemo. Neki će možda u toj ćutnji koja postoji čuti pravu istinu. Prava istina je da treba da govoriš istinu hrabro, da je ne uvijaš u šarene laže, nego da govoriš otvoreno, jer to će nam otvoriti put ka bilo čemu. Vidimo šta će se to iskristalisati. Šta će se iskristalisati? Napravit ćemo izbor. Nećemo više biti zbunjeni i mesec ovde naopako također govori o tome da je zbunjenost prošla, da se rađa neka nova ideja i da vidimo šta će biti jasno, pa bit će jasno da smo možda, da možemo da biramo između dve opcije. Jedna opcija je nekakva nova ponuda, a druga opcija je osoba koja nam je privlačna i zavodljiva, međutim, rekla bih da sa tom osobom nemamo dobru komunikaciju. Šta je ovde važno? To što misliš i osjećaš da jeste, to jeste. Ups, i da vidimo paža novčića naopako koji govori o tome da nemamo saradnju, da neko se ponaša nezrelo, da neko i se zatvorio, da neko sabotira. Vidimo ko i šta to donosi. Nemamo više strpljenja. Vreme je da počnemo da ulažemo u nešto novo. Novčića govori o nekoj dobroj poslovnoj ideji, može biti da se tiče i nečeg drugog, ali da u svakom slučaju treba da nastavimo tamo gde smo stali, jer strpljenja više nemamo za nekomunikaciju, za izbjegavanje i za sabotiranje. Nastavi da radiš na ono u čemu si dobar, što god je to posao, ovo ono, sada izgleda da ljubav nešto nije najblistavija. Ali pojavila se tamo u prvom sečenju, pojavilo se nešto što bi moglo da nas trgne i što bi moglo da bude lepo. Da vidimo šta je savet do kraja decembra za raka. Savet je drevna mudrost. Imali smo tamo isto onog arhanđela Gabriela koji nam nešto kaže važno, treba da uđemo u sebe, da se pitamo zašto i dalje želimo da komuniciramo s nekim ko s nama ne komunicira i ovde ne vidim nešto ljubavnu priču koja bi nas baš mnogo ispunjavala. Imamo ovde dualitet, ali taj ćemo dualitet, znači ego, duša, moramo malo da uđemo u sebe i da sa sobom popričamo. Rekla bih da bi to trebalo da se uradi do kraja decembra, kako bismo krenuli u novu godinu čisti i laki. Šta bi bio savet čakra karata za raka? Balans, nađi svoj balans, vrati se sebi. Ovo je prva čakra, znači pričamo o groundingu. Grounding, to nam je jedna lepa vežbica koja nas povezuje sa vibracijom majke zemlje, sa Schumannovom rezonancom, afirmacija, ja sam balansirana u svakom aspektu mog života. Vreme je da pustiš i prestaneš da vučeš stvari koje nam, ili ljude koji nam nisu dostupni. Kada kaže ovako, mi živimo u fizičkom svetu polariteta dana i noći, toplog i hladnog i sila prirode koje konstantno rade da bi se dostigao balans u svemu. Živeći život u balansu znači da smo dostigli ultimativni cilj. Kada hodaš svojim putem, nemajući predrasude i shvatajući
da sve ima svoju opozitnu stranu, život postaje manje stresan. Uzmi nekoliko trenutaka da vidiš šta je van balansa u tvom životu. U što si stavila mnogo energije ili na što si se fokusirala? Šta zahteva malo više pažnje? A ako si previše energije i napora una u nešto i osjećaš da si tu zaglavljen, vreme je da to pustiš i da dopustiš, teče prirodan tok balansa. Ako si nešto ignorisao ili nisi dovoljno pažnje tome poklanjao, onda je vreme da se tome posvetiš s ljubavlju, pažnjom i fokusom. Ovo bi mogle da budu neke misli u tvom umu, odnosi, posao, porodice ili novi projekat na kome radiš. Jednom kada nađeš u čemu je neophodan balans, preduzmi akciju i pozitivne korake da dopustiš da počne da teče taj prirodan tok. Dobro, vreme znači da se prepustiš i da dopustiš da balans nastane. Znači, moramo da dođemo do svog balansa prvo. Šta to znači? Sjeti se šta te uvijek dovodilo u red, šta je moglo da te izbalansira, muzika, hodanje, životinje, drveće, nekoliko dana se puniti. Jedna dobra vežba za grounding jeste zamisliti kako iz naših nogu kroz majku zemlju raste korenje i čvrsto se prihvata svega oko sebe. Kako to korenje obuhvata i celu zemlju. Kako smo jedno sa majkom zemljom i pulsiramo istim ritmom. Možda još nekad godna meditacija ili vizualizacija zamisliti kako slap teče iz naših kukova i nogu i spaja se ponovo sa zemljom po kojoj hodamo. Znači, ovdje nam je potreban balans, ali bit će nešto dobro, pretpostavljam, od početka januara. Pozdrav!